Veliki problem kad sam telefon izgubio. Nemoj, neću dalje ništa, ne smijem. Bolje. Dobro te sjeđu. Dođeš u cenera. Ne dođeš ništa, ti se očisti. Može, može. Ajmo, momci, malo lagano. Kaži, tak sam glavni sudija. I jedan i drugi. Lagano. Slušamo sudiju Huska, šta? Nije do mene. Je li tako sudija? Lagano. Bar uz bikove. I jedan i drugi. Pazi, nemoj da... Mlada buna, vidi. To ti je kad se stari panj upali, on tinja, tinja. Nije do mene, nije do mene, i Huska i Mujo su tu, posmatraju, bikovi se odmeraju, neka polako doći će do borbe, trebalo bi doći. Malo ćemo i tolerancije za ovu borbu, malo... Ko žurite, ko vas je se poželio? Šalim se, šalim se. Malo i na svoj račun. Iščekujem ovu borbu. Glavni udarnu borbu dana između dva Medonja. Urija Donji Vakuf. Danas je 39. ispraćamo 9. mjesec 2023. godine. A Boga mi. Boga. Evo, samo sekunda, evo, sekunda. Znači, evo. Ovaj čeka, ovaj. Ne znam. Aha, aha, prat. E, sada možemo li dati malo aplauza za ovu borbu, zaslužili su jedan i drugi. Došli do kontakta, do sudara, do dodira, između dva Medonja. Jedan je Huseina Bešića, drugi je Muje Forića. Još se nisu kako nema. Još nisu kako nema. Prvi sudar, prvi udar bio je žestok, vidjeli ste i sami.
Šta, zadnja borba je, nije ti tu šta na gledu. Dinani! Ništa! Ajme! Mujo! Evo! Da nije zadnje, u mene suho grlo, kao ne želim. E, može li sada najveći aplauz za borbu publiku, Bošina se diže! I ogorčena. Evo na rogu druži, uče u nevašta. Opa, dobro, može li dobar aplauz za ovu publiku? Ovo, ljudi moji, šta je ovo? Njega, ovo jeste ovo dobro. Može li neći aplauz za ovo sada? Ovo što gledamo. Evo se rijetko riđa. Odmahnite malo, evo moje viće, malo se odmahnite, Bešći, malo, samo se odmahnite od bika, malo se odmahnite, nek bikovi sami odluče. Tahir, je li gotovo? Jeste! Bolji bio i pobjedio! Medonja Huseina Huseina! Publiko moja draga, vi koji odlazite živi i zdravi stigli svojim kućama, svojim porodicama, molim vas vaš Azen Čauš, vidimo se sutra u Posušju, ako Bog da. To je bilo sve od mene.